U studiju u Beogradu je naš gost Jakša Čekić, producent agencije Reuters. Dobrodošli. Ko je odgovoran za otmicu? Pa zato što tu sad nije teško lanac odgovornosti utvrditi. Znači, prvo je ambasador, kao što je i rekao bivši ambasador u vašem prilogu. Tada idemo do sekretara, generalnog sekretara Ministarstva inostranih poslova. To je čovek koji je, kako bi rekao, komandant štaba i odgovoran je za ponašanje svojih ljudi na terenu. I na kraju sve to vodi ka ministru inostranih poslova, jer on je na čelu. Ja ću samo da vas podsjetim šta je sve proživljavala Hillary Clinton kada se u istoj toj Libiji, kad su ubijena četiri Amerikanca, uključujući američkog ambasadora, kako je ona sve imala, kako bi rekao, političke teškoće i u Kongresu i u Senatu. I osnovno pitanje je bilo zbog čega ništa nije urađeno na bezbednosti tih ljudi. Tako da hoću da vam kažem, to nije neka velika, kako bi rekao, misterija i tajna. Tačno se zna u ratom zahvaćenim područjima kako se ponašaju, kako se putuje, kako se radi, kako se živi. Ministar Dačić je najavio osnivanje radne grupe koja će provesti istragu. Međutim, postavlja se pitanje zašto radna grupa, zašto ne državne institucije, tužilaštvo, BIA, policija? Pa ja ću samo da vas podsjetim da uvek ima ono što se kaže međunarodom, kad god ne znate šta ćete da uradite ili da ne rešite problem, vi osnujete radnu grupu. Drugo je stvarno neshvatljivo da otmica koja se desila 8. novembra prošle godine, da nije napravljena nikakva istraga sve do šta smo danas, 22. februar, da niko nije obavestio parlament, da niko nije obavestio, ajde da kažem, odbore za bezbednost ili odbore za spoljnu politiku, niti bilo što drugo. To je jednostavno u jednoj ozbiljnoj zemlji koja uči na svojim greškama je jednostavno nedopustivo. Znate, očekivati da Amerikanci ili bilo ko drugi neće bombardovati ISIL-ove položaje je vrlo naivno. Amerikanci, sami znamo, njih samo interesuje da li tamo ima američkih državljana ili ne. Pošto američkih državljana nije bilo, apsolutno su onda oni išli u akciju uništili su i sad se upotrebljava onaj krajnje ružan izraz kolateralna šteta. Možemo li očekivati ostavke, smjene? Evo, pobrojali smo, lanac odgovornosti je vrlo jasan i otprilike znaju ljudi koji bi mogli dati ostavku ili trebalo da daju ostavku u ovom slučaju. Ne, ja nisam toliki optimista jer prvo Srbiju očekuju izbori, tako da sad u ovom momentu tu nikakva ostavka niti odgovornost ne dolazi u obzir. Ja mislim da će najverovatnije doći do povlačenja. Ja sam iznenađen da i do sad nije srpski ambasador iz Libije povučen, to se uvek kaže, na konsultaciji u Beograd. A mogu da vam kažem, samo da vas podsjetim, pa mi ni dan danas ne znamo uzroke one velike tragedije kad se vojni helikopter srušio nedaleko od Beograda. Mi znamo šta se desilo, ali ne znamo razloge. Tako i znamo i ovde šta se desilo, ali ne znamo razloge. Kako to mogu? Meni bar ne mogu to da pričaju, jer sam toliko puta bio u Bagdadu i moje kolege i tačno se zna kako se putuje iz tačke A u tačku B u ratom zahvaćenom području. Tada se vozi 100 km na sat, nigde se ne staje, nigde se ne izlazi, ali u svakom slučaju se ne ide ako neko ne zna i ne prijavite napred gde idete, kako idete. Mislim, toliko je stvari tu prekršeno što se tiče bezbednosti ljudi, da ja mislim da je to, kako bih rekao, nečuveno da može u jednoj ozbiljnoj državi, ozbiljnoj organizaciji, ako uzmemo da je Ministarstvo spoljnih poslova takvo preduzeće, odnosno takva firma. Pomenuli ste da je predizborno vrijeme, na proljeće Srbiju čekaju izbori. Međutim, kako biste ocijenili reakciju opozicije? Šta je to što su oni rekli ili na što su upozoravali tokom cijelog ovog slučaja od 8. novembra prošle godine pa do danas? Pa ja, što se tiče opozicije, mislim da je najjače bilo ovo pismo koje je uputio Boris Tadić, koji opet verovatno svako može da kaže pa jeste, to je sada u predizbornoj kampanji ili ne. Kogod da je pitao šta je bilo sa tim ljudima, dobijale su se dva odgovora. Jedan je bio, sećate se, optimističke izjave generalnog sekretara ministra Dačića, uključujući čak i predsjednika vlade, da ćemo vrlo brzo imati
optimistične i dobre vesti koje će stizati iz Libije. Mene sad strašno interesuje na osnovu čega je bio taj, a sad se utvrdilo, lažni optimizam. To je jedna stvar. Druga stvar, kad god bi neko probao tu da postavi pitanje, odgovor je bio, nemojte sada, pregovori su u toku, situacija je vrlo delikatna, možemo da pokvarimo te uspešne pregovore. Mi sad shvatamo da tih pregovora, maltene, nije ni bilo. Nešto je bilo preko familije, pa je bila verzija, jeste tražene pare, pa je onda ministar Dačić demantovao sam sebi i rekao ne, ja nikad nisam spomenuo nikakve pare, niti bilo što drugo. Ima tu jako mnogo brljotina, tako mislim, ja stvarno nemam bolji izraz i mislim da je ovo posljednji, kako bi rekao, uslov ili razlog da se ovo dobro pretrese, da se slučajno ne bi ovakve stvari dešavale u budućnosti. Hvala što ste bili gost vijesti Al Jazeere. Uživo iz Beograda, producent agencije Reuters, Jakša Čekić.